Poner un poema. Oreo 2 je lavići, najverovatnije trajati dok ne skupim 3000 bodova u areni. Najverovatnije. Andrej. Je? Mam. Aj, igramo. Ajde, ali Ivan neće kreativ. A, pušam. Idi na moj kanal. Vidio sam sve videe. Ma ne to, nego sada. Aha, snimaš. Da, a pušam se u areni. Do 3K bodova. Ja ću join, ja ću invitati Ivana, jaaaaj. Ajde, Ivane, neću da igra kraj. Ivan mi je napisao, ne igra, nećemo, ne igramo kreativ, igramo arenu. Irenu? Ogromni anonimus se, što ne pri... Igra, pa snima za snima. Kako se zoveš? Ajmo, live si mi, molim te, čuti. Ja sam ti live. A, Ivan je bio live. Svarno? Ne zari. Ne zari da vam! Samo stisni re. Ili dalje nekako. Gdje ti je laj, ovaj molim te mi reći. Dupe moje, meni ništa ne piše. Ani meni dupe moje. Može ve ogromnije na njim se ne riješ. Ja ti nisam. Evo sad ću. Čekaj. Pred paru. Ogrom je na minus. Cik 9 prati. 9 prati je ti. Juče sam počeo da skrivam. Dobar si, dobar si. Na drugom akauntu. Šta flexaš se editima? Svi ti njen redi, ja ga redi. Ko? Aj, Andrej. Koliko ima bodova? Ja, 1000.
Ja imam 1486. Znaš kada sam ja pao sa... Ja sam pao s bodovima jako puno, ja sam minus 1600. Ja sam puno 130 bodova. Kut, ja redim. Ovo sam malo prvo radio, ako neće idemo jedan običan sklad i onda idemo tri u arenu. Ajde. Okej, strava, užas. Da vidim kakav laj ti snimaš, majke. Aha, evo, pušamo se u areni na 3k bodova. Blago tebi koliko ti imaš 2000 nešto, ja imam 1480. Evo me, uče sad! A naš ja sam imao 1600 i nešto. Evo me, uče sad! Ja sam uče sad! Naš ja sam imao 1600 i nešto. Evo me, a sad ne. Šak se! Jeste čuli? Učak se! Pa jesi ti debil. Ajde mi je to nekada. Pako me nervira kad neće da uđe meč. Učak se! Spojim ja da bilam igra. Si ušao u meč? Samo ti i ja gledamo. Genije. Gledaj ovo! Molim.
Molim. Opet mi igricu ne reaguje miš. Više išta. Pa treski ga još jedno dva puta pa će da ti rikne skroz. Tebe nikad ništa ne rade. Dok nisi bio kući sve je radilo. Počinješ da me nerveraš. Tek si treći dan kući. Thank you.
Napravio sam da se ja dobro čujem. Znam, sad sam napravio. E, valjda sam napravio da se bolje čujem. Evo, sad sam ja proverio. Podijeli nešto. Što si ja? Elena je ostala. Elena je ostala. Ušta mi lagu. Gledaj ovo. Elena je ostala. Mene je zapucala cijela igra. Pa to ti kažem. Ajde. Bla bla bla. Svi like live. Ne. Stani. Prati. Koliko već streamuješ? Nije stiglo obaveštenje. Zašto sam offline? Nekako. E, ponovo sam startovao. E, čekaj. Dobro, napravio sam ovo. Radi. Valjda mi sad neće pucati. Ajde, ćemo vani vani. Ona je... Pla, pum, pa... Ovo tu leđi i ovo tu plavo. Ovako. Više i ovaj program preko kog streamam. A što streamaš preko tog? Zašto drugi, niti jedan drugi nisam našao. Daj da smanjim nešto ovdje. Sad valjda, čime ovo smanjim, valjda mi neće pucati. Search, okay. Sad da vidim koliko ti je ping. Ja sad igram bukvalno na 30 FPS-a, tako moram. Stani, samo kao. E, znaš šta, neću ni da streamam danas. Pali se. Pali se da te ja ne bi sad upalio. Aj, pal se bolan. Koliko imaš sad pratioca? 10? 10, valjda. Bolan, upalio sam te, molim te radi. Hvala ti što radiš. Gde tata, otiš u kuću? Aj, Marko. Moram da radim. Ja se uopšte nisam navikao. Sani sekundu, sačekaj. Moram nešto setting uzima. Hajde proveri da li se ja dobro čujem na ovom. Na live, samo me mjeri što moram. Hajde proveri da li se ja dobro čujem. Čuje se dobro. Na live, samo me mjeri što moram. Da, dobro se čujem. Moj čujem ti ja tvoj pikeks. Znam kako ti se čuje pikeksima.
sad sam malo povećao, sam za tim ti na 19 i 10. No ja mogu da ga smanjim malo kompu, bre, ovu, zabolo, meni zabolo. Ne, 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 mislim, zabola mi igrica. U editanje, šta mi je s editanjem, brate? Bukalo igram na 7 puta lošim. I bolje ediš, nego ronom. U, kaže da bolje editam nego ronom. Pa, ja sam ti tako razumela. Uuu, što sam ja izgledao? Ja tebe, ja gledam sad live. Kako buildeš i šta radiš? Uuu, brati! Uuu, brati! Ne! Joj! Stani, stani se kao. Moram da navesti, niš, test. Aj, bože. Gore od mene. Šta? Sada gore od mene. Naravno, kad igram na 30 FPS-a. Pa povećaj. Ne smem. Trče mi kompa. Joj. Ja streamam u 30 FPS-a. Brate, hitanje mi je 7 od 90. Imaš ona ljubi često pošto. Zabola mi igrica. Sačekaj, zabola mi igrica. Ode tako reći. Gledaj na live-u, molim te. Brate! I ti sad ne možeš da padneš kao? Pada. Ajde sad editaj onako da vidim da li možeš da padneš. Samo ovako. To treba svo vrijeme. Ne, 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 samo jedno. Da ostaneš da letiš. Ajde, one to one. Samo hoće da vidim ovo. Slušaj sad ovo. Da ostaneš da letiš. Aj pickaxe swipe, pobjeda. Pa da. Ajde, doživamo. Sačekaj. Ne mogu da skočim! Stani. Stani, moram još. Ajde, moram još. Ne! Ne možem, stani. Thousand years later. Imaš helta. 26. Ja imam 70. Yes! Level up! Koji si sad level? 51. Ušla si još svoje na 51. Loading screen. Ubi se, molim te.
Čekaj, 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 ubi se. Stani, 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 ubi se, molim te. E, Andrej, dođi ovdje da što ti pokažem. Šta? Evo ja je upnao. FBI je upnao. Fuck. Mamu ti! Olju. Jao, ja sam slučio, jao, izvinjavam se. Do koliko si ti streamovao na istrimi? 2 sata i oko 10 minuta. Jao, izvinjavam se. Do koliko si ti streamovao na istrimi? Jao, koliko to glupo zvuči. Dragi! Ko neki... O, što radite bre, lomite svoje stru. E! Zao, za malo da padnem dole, da me nikad više ne vidiš. Rekopiraj da kopiraj. Hoćeš li ovdje spavljati u video da biš kopiraj? Aj, samo probaj. O da, možeš, slobodno. Pogledaj u... Pogledaj u live-u da ti radim. Au, gdje. Stani, ne mogu pucati. E, sam bolje. Ma nije mi još. Aha, jeste, okej. Ma nije mi još. Aha, jeste. Oh, da se... Pogledaj live. Zašto? Sani, baguje mi. A, sacka mi jako. Zašto mi daju se ti pol tamo molim te? Zašto ti? Eh, ne znam. Kako ti treba? Aha, ni pipno me nisi. O kako? Pa zašto? Sad kreće try hard pod dugmićima. Twitter klik. Twitter klik. Upravo radim Twitter klik. Ali Twitter klik barat je pao sam dole. Evoj! Već, buhaj ga lupa pa ti ste gori. Gledaj live. Ne, moj bar. Kako? Molim! Meni si ti, evo, ti si meni, evo, sad čekaj, nemoj da me ubijaš, nemoj da me ubijaš. Evo, ti si meni, evo pogledaj gdje si ti meni. Ti si meni ovdje. Ja sam tebi tu. Ne, vidjet ćeš sad. E, a ti si meni ovdje. Gde? E, ovdje da ja stojim. Sada, trenutno? Da. Pogledaj tamo gore. E, jer vidiš šta radim? Pogledaj na live-u desam. Znam gdje si, vidim te na live-u, nego... Vidao sam da si me hitao na live-u.
Meni baguje jako. Ne mogu da pucam, gledaj se dobro. Pazi. Kako si me ubio cheateru, jedan stvrljivi. A ne stvarno mi baguje. Evo, još uvek si mi tako. Znači, stoj tu, ne pomeraj se. Čak, ja sam tebi ovde. Da, ti si meni tu. Don't ej. Move. Alo, ej, niče. Ne pomeraj se. Dobre, ne pomeraj se, bre. Vidi kako ja pucam. Radiš. 62 metra na scope. Ne pomeraj se! Co te treba najti? Aha, tu si. Ne, moj... 138 metra na zgub. Marko Markić, gdje nam je Marko Markić? Gdje si Marko? Jesi se ti stvorio, Marko? Puko mi Fortnite, bra... Šestdeset šest metara na spolu. Marko, napiši nešto u chatu ako si tu. Alo, Andrej! E, dobro si tu. Please, nemoj! Nemoj da mi to radi, zato što hoću da lepo idemo. Stvarno, ne hoću da probam što dalje na scope. Nemoj da mi to radi, zato što hoću... Probali smo, uradili smo 380 metara. Ajmo još dalje. Ajmo da oborimo. Ajde, evo, ja ću da idem tamo daleko. Daleko na 300. E, skira sam to, okej. E, tu stani, tu stani, tu stani. Ajde, evo, ja ću da idem tamo daleko. Dobar dan. 233 metra. A sljedeće je 400 metra valjda. Ajde, idemo na 500. Ajmo. Ako ne možemo ovdje, idemo na Kineze i tamo. Da, da. Ajde, skim. Čekaj, gdje si? Ne vidim te uopšte. Ajde, ja ću da ti priđem. Aha, vidim te, vidim te, vidim te. Znaš koliko si ti mala tačkica. Au, iznad tebe. Ko to? Stani! Ti si! Sad ću ovako da... Nemoj to raditi, ej. Stani, ne pomeraj se. Ajde, skin. Ne, imam 100 HP-a. Pa ne pomeraj se, neću da te ciljam onako, jedno skup. Ajde, skin. Ne, imam 100 HP-a. 272 metra. Pa kako možeš da me jedno skupaš sa 400 metara, to je moje pitanje. Lagano. Kako možeš da me doskupo sa 400 metara, to je... E sad,
E sad idem na Italiju što mogu. Stani Marko. Evo ja tebi sam. Ne vidim put. E sad idem na Italiju. Čekaj, moram da si... Moram da se spustim. Moram da se spustim i dole, dole. Gdje je grappler? Daj ga sam. Ja molim! Nije! Ja slučajno to stišam, teo sam ovo. Molim! Eto. Znači ja da uzmem grappler i da primjeram se. Ja ću od... Hoću da mi odlaguje igrica, hvala. I hoću hunting. Šta hoćeš i ti mene da probaš da nas kupaš? Ne, šta će mi hunting, da bi te shotgunovao? Da, da, da bi me pumpexalao. Pumpex. U, brate, kako sam ja već dala od tebe. Pogledaj na live-u. Vidim joj od tebe, brate! Aj pogledaj u mene na live. Sad čekaj, malo, ima mali delay na live. To je dosta kjer si tebe. Ne pomeraj se. Sad čekaj, ima mali delay. Pa ću ja da probam tebe da nonscopam. Ovo je bio sa ovim heavy sniperom. Nonscope? Da. Neko moće. Vidi, stvarno je bio! Usem. Kako si me? Ja onako naciljam. I pre nego što puknem, ja sam i onda puknem. I onda leti metak tačno u tebe. Ajde beži, ja hoću gore. Idi ću tako. Genije, možeš i tamo da... Samo me gađaš u dole i to ti to. Bre. Ja se penjem sada od... Jao, bušta mi čarapa. A što baš čarapa? Hoćeš gaći da mi budu bušte. Alo, stream. Genije. Jao, izvijam se ljudi sa stream. Stani, ne pomeraj se, don't move. Imamo 712. Ima nas dvoje. Da. Stani Marko, gdje si ti, ja tebe ne vidim uopšte. Ispod tebe. Šta radiš ispod mene? Evo me, ajde, pucaj! Gdje si ti? Brate, pucaj me, tu sam. Tu sam gore. Tu sam kod ovog. Slučno je ovo bio head. Nisam htio. Nisam htio head. Kako ti mene ovako gledaš uz cel put? Sad ću samo da vidim taj head. Hvala na headu, baš sam im ljubazan. Nema na čemu i drugi put. Oj, gdje si ti? Beži! Ja sam tamo gdje hoću da budem. Pa gdje si? Na mom putiću. Za čarobni svet. Sad čekaj da te snajpam. Ajde izviri da te snajpam mamuti tvoju. Alo. Ajde molim te izviri. Pa ja stojim i skačem. Evo max limit je bio. Sad čekaj da te snajpam. Sad nemoj da ideš skoro gore. Aj, snajper je. Hop, tamo si joj. Eto, sad me i ti skini jedan put. Ne si. Eto me tu skačem. Ne vidim te. Aha. Ajde, puci. Sad nemoj, nemoj! E, hvala. Znaš ti koliko treba metku da pogodi? Znaš da se vidi. Ono... Evo, ako, ako. Treba da stigne da... Pojdi, ideš dok skoro zgore. Skoro zgore.
malo, da razumijevaj. Glavo! Ti si vidio kako sam se tako prezentira? Pogledaj na live-u. Gledam, ajde. Ne znam zašto i ti se... Upozorj brate, prije izu, odmah će te bavljati. Šta ide tu sad, ja vidim. Prosti, ne možda se grappler, ali kako... Sada ti kacao. Ne. Nisi dali, gde se skroz? Ja tebe ne vidim uopšte. Super, sad hoću ja tebe da vidim. Onda ću biti bolji lik. Čekaj, stani tačno na sredinu tvog builda. Pucam. Kako misliš tvog builda? Stani tačno tu na taj deo gdje ću sada puhnem. Stani tačno tu na sredinu. Znači taj na vrh piramide. Ovde? Na vrh piramide ne vidim te. Puca ka vrhu piramide. E, dobro. Nisam mislio na to, na tu piramidu. Na tu piramidu koju sam sad pogodio. Pa ta je crkla piramida. E pa, jer stojiš na centru. E, stojim. Ja tebe ne mogu hitam. Možeš. Jer tebe to hitam. Kako je ovo bilo? Blizu je mene. Znači, pazi, pola builda se meni nije vidjelo. Vidi. Moje noge mi prošlo, brate! Može. Znaš to uopšte se rimaš, lajka ima kad smo nas dvoje. Samo na live-u. Šta si ti rekao? Što se rimaš live kad smo nas dvoje na live-u samo? Šta? 267 metara. Ja mislim da nema moguće 400 metara. Moguće, mi smo uradili iz jednog ugla mape ka drugi ugao mape. Hajde opet. Stani, te hitam jedan. To je to, a jedi na tvoju poziciju. Sad čekaj. 256 metara. Baba pojašću ovo jednu bombonu. Ha? Znam, neću da jedem mnogo bombona. Aj, podijeli live sa tvojima. Ha? Podijeli live. Podijelit ću se Dušanom. I se nekim. Za malo kad podelim se s tobom, mladim. Ne znam, ono, kako je niko je ovo? Sky limit. Zato sam u grupu gdje imam samo dva čoveka. Ovo je u ovoj grupi. E stani da vidim što da pošaljem. Kako? Proti mili, pa koji ti je više? Let's go.
ovako sam odlatao preko. Ja si isto preko bomba, prvo. Aj Marko, si stala tamo. Sačekaj sekundu. Nisam, sačekaj, delim live. Nešto se cao pa. I samo uđi u live ili lajkaj ako, ako ne. Samo lajkaj ako nećeš da gledaš ili če ja sam u live, tako da... Pis. Tako da pis. Bravo. No ništa, ušlo unutra, evo leškarim tu neke majčice slagala i peglala i učer pa da slažim, pa da izvada pa pesla. Rezora peče ko bada. Šta je ovo bilo? Na toj piramidi gde sam i trebao da budem na toj piramidi, jesam. Da. Sad joj ću da te skinem malo. Jebo te ribe. Da! Meni suze krenule. Isto. I samo na onoj piramidi. Ko ću da vidim na... Na toj piramidi sam bukval. Ne, ne, stani, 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 stani. Stani, hoćemo da čujem ponovo. Želim da čujem, brate. Ja želim. Ribar. Aha, vidim se, čekaj. U, 273 metra. Ali je snipe. Pa dobro, opet, nema vezi. Pokušavam prvo snipeove, pa posle no scopeove. Tvoja baba najjača. A brate, ovaj sound effect samo slušaj kako sam ja to rekao, brate. Marko, idi tamo još gore.
tamo kao ono... Babu ti ponu ponube! Marko, dođi vamo. Dođi vamo, gramo. Bre! Ja ne mogu da imam 30 FPS-a. Hvala igrice. Ja no-scope-am, jako no-scope. Oj, no-scope je no-scope-an. Andrej, imam ideju. Šta? Pošto ja imam nešto. Imaš šta? Znaš da ti možeš da, da snimaš ovaj... Kako se zove? Bravo Stars. Da, znam. Jel ti imaš to kao nešto instalirano na telefonu? O, imao sam. Ja imam, pa mogu ja tebi, na primjer, snimimo. I onda ja tebi pošaljem. Ako bude mogao, ako ne, onda ti moraš instalirati. E, tako tu stoji. Au! Brate, ja ne vidim tvoje buildove! Evo sad te vidim. Kad, znači, bez držanja snajpa. Onaj naj... I onaj prvi build ja tako da vidim. Kao? Brata, pa ti mene no skupaš, brate, svaka ti čast. Proti da ti skupam, pa ti nešto i kako se ja moram penjeti. Evo te viber! A zašto uvek skočim? Mama je cool. Mama je cool, znaš. Ja sam mali pa... ne. Ja sam mali krastavac. I ne živim u bašti. Ajde sada prdi sa mnom, nemoj da se ukakiš. Da te vidimo odavde. Aj stoj tamo na onu prvu piramidu. Oh, to je 345 metara. Ja, stani. Šta je ono? Ko je? Ono gore! Ko je ono gore? Sad ću ti snimim preko Vibera. Ej, nazvat ću te na... Ne, pogledaj na live-u, ono što joj pokazujem sada. Stani. Sačkaj. Ovo što sam pukao. Da, to, šta je to? A, to ti je sky limit. O, bok te. Ne! O, eto, odradi to. Mamu ti tvoju poljubim. Kao se li idem sam... Ajde radimo perfect timing. FBI, open up. FBI, open up. NBI, no open up, no open up. Toga. Što radiš, Marko? Ne bi da ti odgovorim na to.
tri, četiri... Šta, pa... šta densamo, šta densamo? Pa nisi mi ni rekao šta densamo. Aj, tri, četiri, sad. Pa no, tri, četiri, sad. Evo ga. A da dođi još ovako, troj ispred i još jedan pored. To bi bilo najviše. Ovo je burek sa sirom, brate. Evo majke mi moje i ovdje neko kako se zove burek sa sirom. Invite ga. Aj, springi, springi. Tri, četiri, sad. I ovo iz prve. Ovo kako ovo dobro na streamu izgledalo, brate. Mene si htio da invajtaš. Tri, četiri, sad. Evo ga i defaulta iz prve. Brate! Ajmo, I'm kid kid kidi. Ne, boogie down, boogie down. Može? Stani da ga nađem. Ja bi je boogie down. Ajde, može. Sad. Šta je ovo? Brate! Mi smo najbolji. Nekoliko plesova. Znači, prvi je bio onaj novi spring. Default, sad boogie down. Šta je sljedeće? Ajde, kid, kidi. Aj, tri, ajde. Četiri, sad. Ja nisam ni video da je kidi kidi kidi, brate. I onako lupi na dance. Ajde, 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 stani, da ga nađem. Evo ga, ajde, tri, aj pono. Maš, tri, četiri, sad. Stani! Tri, četiri, sad. Pono. Ne, isto je vrijeme. Da, jeste. A ovako šetamo, ovaj jedan pored drugog. Ajmo. Iri si fejn. Ivana. Ivana, Andreja neću, što bi Andreja? The invite of get me, Kija. Ja tebe da invajtam. Ajde, ja ću te, ti me. Aj. Ako mi uspe.
Šta je ovo sa Fortniteom? E, hvala Marko. Marko, invite me ili... Aj, sad ću staviti na public, pa mi se joina, pošto ne mogu da, da te invite-am. Joinaj mi se. Joinaj mi se u party. Marko, meni je zbagano, pa ne mogu da ti se joinam. Aj ti mene invite. Ne mogu da ti invite, na publiku sam joinaj mi se. Meni, gledaj. E, ja stisnem accept i ne da mi. Error, a? Ne error, nego neće me ubaci u tvoj party. Aj, ček, sad ću restati kom... ovaj. Evo, sad ću arrestujem Fortnite. A upali kameru. Ne mogu. Zašto? Zašto će vam i pukne. Pukne, pukće će stream i sve. Stream je upaljen, brate, pa što si bili rekao onda? Učemo da radimo challenge kad se... Ajde. Kad igram Arenu 3, da se boostam. Češ? A? Hoćeš? E, se sjećaš ono? A, da, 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 da. Mama, kad ti ideš na posao? Pitam sa mnom. Tvoja baba je najjača. Sari. Ma ajde, sad da prljam činicu za to malo. Za jedan jok. Šta hoćeš da pokažeš, Marko? Jedan magični trik, ali jedan jogurt. Krčki. Jedan jogurt. Ajde, zovuj to. Ne bavim, ba. Jer gledaš live ili ne gledaš live? Sad ću da ga gledam, sad da ga idem. Super, hvala. Hoću jedan magični trik da ti, da ti pokažem. Ne! Kako videla bi se faca. Čekaj, čekaj. E. Vidite. Al vidiš? Gledaj. Ovako. Stani, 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 nisam video. Sečki. E. Inače, ovo su mi bombonice. Ču gledaj. A, ne vidim. E, dobro, ajde. I šta si sad tu uradio? Ne kontam. Ne znam, to je magični trik. Magični trik, a ništa nisi uradio. Tačno. Bravo. Andrej, može dogovor? Aj, pitaj. Kad ja skupim... Zvori... Kad ja skupim... 900 bitboxa... I kad ti giftam ono... Šta ćeš ti meni? Pa ne znam šta budiš teo. Ali... Kad bude mogao. Ajde skinu od 800. Može, ali prvo sa, moraš da sačekaš da ja skupim dovoljno opet VIP. Šta ovo prebacujem?
Aj, vajdi, neko što igramo 3 arenu, boostamo se. Ne znam ko je ovo burek sa sirom, tako da neću njega. Invite ga, invite ga, baš me zanima ko je. Invite sa... Burek sa sirom 2, ajde. Zovem te na Viber da ti pokažem, brate. Ne moraš, verujem ti. Burek sa sirom 2. Bravo. Kako ti njega nemaš? Ja vidi Liva, pre 7 sekundi. Otišao da jede burek sa sirom. Pa da, normalno, zašto si tako zove? Ide da pojede svog brata. Ne, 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 ide da jede burek sa sirom, ali 2. Da. 2. E sad ćeš ono juče kad sam ti pisao fore, one. Ma bra, evo. Kako misliš manje? Ja sam nosio... Kako? Stani se to da sam nosio ovo Lenina. Ovo je moja. Ovo je moja. Ovo je moja. Ovo je moja. Ovo je Dobar dan, dobri ljudi. Šta ima dobri, loši, šta ima loši ljudi? Andrej, šta već? Dalje. Šta? Snimaš i dalje. Da, da. Evo lepo. Ajmo. Teko po evo. Kaži, on Maska je prošlo sluša, čokoladom mlijekom po masici. Maska! Oh my god. Evo. Kaži, on je prošlo čokoladom mlijekom po masici. A neću kreti, neću kreti, ovaj sklad. Ma neću sklad, daj i okreti malo se zezam. Gdje si jedin? Koji mi pokušaj. Ajde, okreti ućemo, nakon se poređamo. Dvoje s jedne, dvoje s druge i ono, snimimo. Andri, ja se jedne. Zašto ja ne mogu jebeno ti ukucam? Alo. Aj. Alo. Kama. Alo, uđite u Andrejev live. I lajkujte. Da ima 712 lajkova. Andrej, ja se gledam. Znate ko je mala iz Kitapir? Da. To je onaj debil. Jeste. Znate ko je vajna iz Kitapir? Da. Više mašinko. Ajde prekidi. Ajde, tri. Stani. Evo me stižem. Sad čekaj. A, čekaj, možemo ovdje. E, možemo ovdje. Burn pro mapa za... Zato što je tu mapa za... Mapa za... Evo, poređajte se. Znači, dvo... Ali ne mogu, što mi se... Aj sad čekaj, nešto, nešto bi se dešlo. Alo ljudi, ja sam se zabao ovdje. Aha, dobro. Sanite, meni se nije učito skin. Šta ti radim? Pa nije se ni Ivan učito skin, vidiš? Jeste. Ja ti nisam učito skin. Jeste, sve se meni učitalo, to što se tebi nije učitalo, žalim se. Aj stanem ovako ovdje. Ajde, dođi ovdje. Znači da ti pošaljem live, idi na live i lajkaj i gledaj nas. Ko?
ovako. Marko, stani pred mene. Ti u ovaj kocku, ti u ovaj, ja u ovaj, Marko u ovaj. Začekaj da iskaš ti uči to skrima. Mama je, šalim se. Ajde, nastroj. 3, 4, sad. Beri babu je, brate, imam ti je 7. To ja jedini. Ajde. Andri. 3. Start. 3. 4. 4. 3. Opa. 3. 4. 4. Sad. Slao sam ti live, YouTube live i live. Zdravo. Ja i Jovan, ja i Ivan spustio vreme. Aj, može, ponovno. Jovan je uljez. 4, sad. E, ponovno ja i Ivan isto vreme. Malo prije smo ja i Dan, Marko. Uzeo bih nekoliko puta u isto vreme. Znači, Ivo. Aj. Ljubu! Znači, Ivo. Put je down. Spring. Ovaj dopis. Idemo da se nešto da. Ala, kidi i ono lupanje sa te, oni. Aj, igramo 2 na 2. Aj, bugi down, Andrej. Aj, 3, 4, sad. Aj, Tani, ja ću ugostiti. Evo, ugostiti. Aj, sad ću ugostiti. Gle, ospo si bura. Ja teram mog druga da uđu. Ja ti šamar, još jedan šamar, ja ti šamari. Tu mapu nećemo da gledamo. Dap, ta mapa je predobra. Gde ideš ti, debilu? Ja nisam tu, ja ne postojim. Meni ne radi Fortnite, lupa mi! Šta da radim tebi? Šta da radim tebi? Ajde, uđite ovde. Red vs. Red. Šta pevam ja, vrati? Ja Ivan, ja Ivan na Andreja. Ne, nego ćemo sada da vidimo kako će da upadne. Jer je i Mare, Mare. Ma, neću, ja da vidim. Marko, izađi iz Fortnite i ponovo uđi. No ja sam to gledala 3 puta radio. Nije nešto zjabilo, meni je zjabilo nešto. 10 puta. Glavu, glavu ću možda se pobera. Mare, care, Mare, Mare. E, Andrej, jesi sećaš? Šta? Andrej. Ali tebi nije... Prizno se smijeli do mile volje. Aj, molim ti to reći, Marko. Andrej, debili, alo! Aj, Marko, reći. Ja, Ivan. Tactical SMG, uzmite ovaj. Jebi, sniper. Wind knock i minije. Ne, ima šta god daćeš, šta god daćeš. Dobro, onda ću ja uzeti najspamerske puške, može. Slobodno, vrat. Baš si mora to da kažeš, majmune. I mogu da uzem kombat, može. Pa mo... ti ne možeš, ali mi možemo. Aha. Ja nisam sad kao postavio zid. Piši, prije. Sad ću da se vratim.
ne, ne mogu, ne mogu, ova igrica sranje, tako, tako je. Dođi ti, Jorkovane. Ima. A ne, sada ti. Dobro, onda ću uzeti pampek, sve ću s vama kompati. Poslovno, vrati, mi smo rekli ima što gledati. Aj, nema kombata. Prejak je. A da, sad. Prejak je. Aj, dobro. Aj, pustim onda da ga zamenim. U svoju bazu. Ha, a da, ja sam Fenix i njeg okno. Ja imam 30 HP-a. Bro, debili. Bro, debili. Evo, dropam ovaj kapsu. Dobro, kombat je stvarno. Lega. Ja kacem Jovana. Kacem. S čim si me to gađa? Snajper. Merkli, kruzuju pored uvijek. Jerkom. Krti zva glava. Vrašaj. Ili ima kucanje. Ne, brate, ne moš govo. Znači, Femeri. Ti mi dolazi s leđa, ti mi dolaziš od gore, ne moš da izdržiš. Vidite da ne, ne smiješ, Ivane, alo, Ivane, ne smiješ da se stekaš ispred baze, toga već ne. Da, nema ono fazom, stekaš ispred baze i samo ga naskupaš, ono. Staneš ne, pa dobro. Izeraš. U, 24. Ima. A ne, to je Jovan. Ima, ima. Kaj da ti piše moje ime? Pa znam. Znaš. U koji tu dobili? O, kako? 220 u ugla. Stvarno. Ja se dok moram ovo ime da reloadim. Pomoć se meni je gada. No, to su ti dobro. Pucajte se vi, ja vam neću metati zato što mi je fora sad viš koliko ga. To je 4-3 puta bio. Viš kako ga. Gde je ovaj? Kad dođe Marko onda igramo, kad dođe Marko onda igraju Andrej i Marko ja. Na mene. Ne, Andrej i ja igramo. Nema šanse. 110. Pomagaj, bravo. Ja sam ga hitao par puta. Ja da ti pomogu, manjine. Ti meni pomozi debilčina je. Sad će Marko dođe pa igramo tam. Tu. Vs. 2 vs 3 vs 4 i jednako od 6. Andrej će nas lagano klin napati, tako da ono. Čuti ne seri, molim. Viš da ga sada deremo 4. Ne, dobro, mama, sunčka leđa. Šta je Denzer ti vidi? Da. O, Andrej, jel ti... 4! Andrej, jel koristiš healove? Da. Ali ja ne, brate. Ja sam mišljio da nema healanja. Ako ima svega, onda ima i healanja. Ne, ispali sam ga, ideš tiši. Evo ga ovdje ti. Nemo me trzati, ali kao... Zašto?
Ne može! Daj! Ne može! Daj! Ne može! Ja sam pampić da backseat koristim. I još neke puce. Kila se ne vidi. A gdje on? Evo ga onda negdje. To ne reka. Evo ga onda negdje. 200 me hita. Baš mi pa nima puce gdje si. Uff, mi hita on pre. Spamer. A spamir! A bio si jako low. A, 18 po 18. Kako ja igram s ovim dvojicom? Ne igra. Ja prelazim kod Andreja. Ja ću... Ne, ja prelazim. A mi onda fur. Može. Imaš sve puške. Znam, to sam vidio na live-u. Samo nema ovaj kako se zove kompa. Imaš kod mene. O, 220 pap! Stani. Ubi ga, Marku. Ne, Marku, Jovane. Marko, ti si... Jovane, ti si... Jovan. Ovo jeste Jovan. Uvijek, brate, bolji sam u tebe. To još nisam moj dao. Njus. Ali smo isti, brate. Pa da, to je. Neste, nubeti. Da pričaš kakav rib, bre, ja sam... Ja sam sve... Svodi. Trangrom mu se zabio u facu. Ono nije tega, vas dvojica niste fair zajedno. Šta radiš? Marko ništa ne radi, ali Andrej... Znam. Marko iz... Ovo je tactical shotgun, je neka veća stvari. Pa šta radiš ti tada čim... Jovane, znaš kako sam ja izrazio jor, ovog, Andrija? Jedno ću sporeno... Znači, jedan je na vankapu. Jel, ovo gledaj me, lajku da bi... Vidite se da ti su u pauzu. Jel' Marko crko? Ne. Da mogu da invajtam još jednog lika, alo? Ne. Dobro je, Marko je crko, imam jedan kill. Gdje je ove si heala negdje sad? Ne znam gdje. Pit smok. Votoj! Gdje vam sad? Ti si cheater, kliker. Ko je cheater? Ti
Ćao, ćao, pa ja. Me zezaš, hitam ga 101. Znaš ti ja koristim Drangan i ovo malo sanje? Ja koristim. Znaš ti ja ne koristim i heavy? E sad, sad. Vidio ovo, brale. Ovo se nemožem praviti sa temom. Znaš kako Andre bio low, samo ti ja nisam znao ko je gde. Jako je bio low. Ko jeste? Je li ovaj Mark uopšte radi nešto? Ne. Da, sam ne vidim. Ne vidim da ono. Ovo je Marko, stvarno ništa ne radi. Ajde da end game možda igra nešto drugo, da to bi malo prepunili. Samo ne. Vrati, nemoj. E, sad idemo sve zajedno, sad idemo zajedno na njih. Znači, sad ali idemo na drugu stranu, na drugu stranu ti je bolja. Marko! Ovo se odalimo od njih. Gas. Reklamirat ću te, ali ne mogu sad kod Lene je telefon. Dole. Healaj se, healaj se, ja te štitim. Koliko smo bilo problem? Dole, brzo idi, brzo. Da ga ne digne. Pema je bilo gdje. Ne sam gdje. Baj se bilo gdje. Nisam li ja. Ja sam ih obojim. A smo i mušte u boks, brate. Ja bi vas rešio samo da, kako se zove, nisam dizu Marka. Dobro, to jeste. Nema ti se prendao sad na lajka, ne možemo da ovdje moramo biti prema. Si ga 200 pump. Ne. No imam boter mali. Bro, mali stari od mene. Pa najpogodi, brale. Brale je, stari je, brale je. Znate je na jednom našem treningu Andrej bio tu, ali ti ga nisi vidio, ti ne znam kako se izgleda. Sam nešao, gledaj Andrej, makan Andrej. Dobre je. Uf, ne znam. Znaš kako sam ga hedao gospodski? Ćao drugari, kako sve stvari? K'o to rekao? Baš bilo, to krenimo. Uuu, ljude. Ale te, noj. O, Andrej. Andrej, koliko imaš killova? 36? 20 nešto. Ne, ja sam zabao, Marko, štiti me. Ja imam 8 kilova. Ja sam zabao. Jovančura, koliko imaš kilova? 5 kilova. Tako je. 42 glava. Ja ih se ne izgledam. Kako še je ovdje? Pitaš, ti sam mi jednom, pitaš i tebe ti se izgledam. Ne živa neko, beži Marko. Ja sam ovdje levo smetalo. Evo
Ovaj, mene Marko, tri put nije mogao me pogoditi. Pa ja sam se fajn. Pa ja sam Marta 77 bil, znači on je van kot. Ti si crko? Da, da. Ne reče. A ima samo mini asset heal, znači da ima oko 10 HP, a možda 20. Da li se povrađa se za bit? Skutim. Alo? Ivančeka? Hajde, Ivančeka. Možu? Iz gore. A, pa što ne reći se dole. Joj, moram se dole. Pa da nam dođe onaj third party pa da ti ne jednom. Koji nameta. Kako je li zemlji? Obojica s belom, bre. Da. Ja, samo što Marko namješta neko. Ne, imam ja minija. Gdje je Marko? Ne znam. Ja vidim samo pa da se fajta Andrej, brate. Marko, kuda je u nekoj ufici? Nije ona. Nije, brat, bitno priče. Evo, kod mene je. Ne, ne, hoće se tu što je ono. Dobar, dobar. E, hvala ti za telte. Treba mi, Andrej, treba mi, to jest treba mi ovaj da... Andrej me napadio. Dolazi. Marko je bio nok. Brate, ja ne mogu da ih nađem, tu kod mene su negdje. Ja ne mogu, mogu tebe da nađem. Pomozi. Ako hoćeš da ga nađeš, ja ti malo. Da ti sam još od mene. Da ti još jesi gospoda, zapamtit ću ti ja ovo. A slučajno sam. Ne, slučajno sam. Jel namre, jel i uvijek? Kod mene, na meni. Šta? Oli se resim, hit. Boji je. Tako bi mogu, tako bi mogu, zid. Imaš da se? 2 na 1, nema teorije, ovo me spela moram... Dobre, 2 na 1, ubio sam jednog i drugog. Došla sam ja, Jovana, jako iz lazy. Ema, ovaj me spema, a ti mi otvoriš prozor i... Ja vidim, fajta. Kako, ja te healam, hitam, mači se vidio. Heala si, heala si, heala se manju, heala se manju, heala se marmu. Pa ne mogu jem, no me sad ih. Ja sam me hito. Ostao sam me daj. Što uopšte? 24, 110 dobio. Ja ću dođi moj drugi pao, ja se da ti kakavim. Ja ti mojim drugarima i sad... Molim, šiba! Jednog mogu ugara s njim. Ne smiješ da čekaš od baze. Može Beli s nama? Može, daj da ga klepam. Ko, klepam Beli? Može, da ga klepam. Ajde. Ako se on joina, ja li imam party. Ne, ja ću da ga klepam. Velik je anonimus, sub like odva. Ne, važno. Ajde, vi, čao. Pardon, Beli. Pardon, Beli.
ne smaš da uđeš u bazu. Znam, ni neću doći. Ne smaš da uđeš u bazu. Ja sam ono zove pa... Bo, brate! Brate, Ivane! Nijemo... Bo, brate, tu sve nije prošlo. Amo, one kineze, svaka za sebe. Brate, Ivane! Andre je tu! Ne, nisam. A nisam znao. Ti se boraju da ste zove. Ti streamuješ? Da, uprozim. Na kom kanalu? Velika na Nikas. Ti streamuješ? Pogleda live mi je smanjio. Sad se ja joinat. Halo, šta ćemo igramo? Jeven ti kineze, ja to mrzim. Sad će mene najviše da klepa. Ili bilo. Veći da klepa. Halo, šta će igramo? Mene. Ale, jedi puro, ali ubrano. Sad će mene najviše da klepa. Aj, smanjite, molim vas, ovaj... Strip, pogleda strip. Startaj. Mani ga su... Ma zabole me za njih. Oni će uđi i onda... Kako je, kako je... Staj si ti dečko namesti. Ne znam. Bož? Gle, od neke tačkice nešto. Gde te tačkice? E, ta. Pa bože, kako su slatke. Vidite. Evo, koji sad... Glupa, brate. Ja kontam da nije ni, da nisu ni to kinezi. Alo, koji je ovaj joca? Jovan. Kakav Jovan? Dokaš! Lama... Jel' ja sam jedan bio na trenutku, samo što se nisam javio. E, hvala Bogu, ovo su Kinezi. Jesi me video? Da, i trener bi vikao Beli, dodaj tu loptu. Radije li ste trener, što ti dobio? Ma, na svakom trenerku, na svakom trener... A čekaj, Beli, Jovan bio dodaj. Tu? Ne, samo sam video. Sad sam čuo tebe, to je... Samo sam čuo, Beli dodaj loptu! Ja sam Bela z blokom. Hebi, ja se potuko si Jovan. Da, on se potuko na treningu. Mislim, tačnije, nismo se baš nešto... Ne može se računati kao tuča, ali nije ništa. Da, niste se potukli. Pa šta, ja sam njega krenuo da udarim pesnicom i okrznuo sam ga. I onda su njegovi rekli da je njemu bilo oko plavo. A ja sam uzeo minigun. Bukvalno mu je prošlo ovako. Nemo, spavljaj se. Ko je uzao minigun, sad ću ga jebati. Šalim se, nisam uzao majmunik. Koje puške smije da si uzao? Ja nema pam. Babu je. Sad uzem puške. A ne, putlajte! E sad dođu vam. Čekaj! Jeli, molim te, jesi uzao sve puške? Možete samo da mi... Šta mene pucaš, ja samo buildam. Jel možete da mi date neke puške? Moje nije imalo puška. Kod mene nema pam. Imaš ovdje kod mene i Belog. Ja, meni se nije ništa nije. Iću kod Belog da dolazim i za 100 evra. Beli, ajme, moram te ubiti. Ovaj, skupno. Ja sam Beli. Mojko ubio zato da. Što... Da, koja je puška? Ne! Zez. Aj, sada vas klepam. Sačkajte da ja uzem puške. Nemoj Belog. Nemoj me pucati, sačekaj, oču da ima kacanje. Ima svega, i drta i kacanje i svega. Evo ovo, pam ti daj, brale. Nema kombata, da se dogovorimo, može. Joca, dead. Ajmo, reći Bjelo, da ne pucati. Ovo je Ivaneca, ti. Nemoj. Pojeste mi do... A, pa ja sam Jocu već ubio, čekaj, idem da... Ja sam Jocu. Dobre, koje ti pušite? Ti to mene pucaš. Treba mi bilo koji... Ej, koje, ti to mene pucaš. Ne, Joc. E, Beli, dođe te ubijem.
sad. Andrej, je li ima kod tebe sve puške? Da, imaš. Hoću sada sklepam sve. Gle, ovo su. Ne mogu te ubijem više. Izvini, nisam te ubijem. Alo, što ovaj oca čuti? Ko me opet sa brake? On me blokao. Pa mi ja i on nismo ni igrao. A se vi znate? Ko? Pa to je taj mental što smo se potpili. To je taj mental što smo... Ja mislim dobro. To je taj Jovan, sa treninga! Da, alo je taj iz Novog Sada. To je ovaj neko master king, brate. E, to ti je taj. Ko je Marko master king? Svini Jovan, ja sam glup, pa nisam shvatio da si ti sa našeg treninga. E, ja sam nažalost skonto, zašto mi je čofira? Kako se prezivaš? Alo, ko si Marko? Kako ti, brate? Tako je, padni dole, brate. Aaaa, ide ću dio. Može, hvala ti. U, brate, ali imaju sve po tebe, Andrej, puške, mnogo ima puša, kad uvijek imaš odmena da crkneš. Jocu, ali imam ja tebe, nemam te. Evo, poslao sam ti friend request. O, ti me 200 pumpuje! Kakav smarač, sine! Znaš kako me ovaj Ivan 200 pumpuje? Pa Liza, se kao sada ti nemaš healanja? Jebem ti van, a što nema healanja, duvaj ga! Pa ne, ima healanja, mene nema. Pa ko tako neka? Uzimaj brže puške. No, skup? Pa nema, nigde pušaka, brate, jebi! Aj čuti jebem te piskava usta. Ja hoću da provjerim za one cheatove da li ima. Jebe Lizar, se ti nisi pobio sa pačkom? Ne, pačka ne bi u životu. Ajde jedi govna, nisam te pipnula. Ne, Jok, sada si me pogodio. Ne, nisam ja. Ja ni nemam heavy. Ja ni nemam heavy. Mene nemojte pucat jer sam ja mali lik koji ima dve puške koje mu ne znači. Jeste spremni? Andrej, gledaj sad, čak. Stani, ovaj magarac moj puca. Gledaj sad, oj skill, može. Ajde. Ovdje ima onih kakova. Može, gledaj sad. Pa mi nepo, to je oči ovim belog. Ajde. Ta. Čekaj, može. Može, ajde. Nemoj, Jovane! Ujeb. Maka! Najgore ti si nišanio, ali si kontaš kako nije ti, da. Stefane, jel po tebe imaju sve puške? Sad ću te jebati, koga je ubio, sad ću ga siluem. Plavi! Marko. Alo, ko te ubio? Ivan. Andrej stream, sad ću te siluem, ko onog malog od juče na utakmici, zato što bio neki mali ciga i... Kažu nama, ja treniram kickboks, ja kažem, ja treniram silovanje. Alo, a koliko si ti para prošao na Fortnite, samo da pitam? Koliko si ti para? Ujebe. Ne, čekaj, jesi family friend? Stani! Aaaa, silujete! A ne, ja ću ođe ti pokažem. Nekad je family friendly, ali kad su mi roditelji tu ne sme da pisne. Nemoj, nemam puške. Imaš ovdje puške, genije. Meni treba neka puška, evo pištolj. Idem ja da silujem Anonymousa. Nemo, Ivane! Pravda, da dođi bijelom s leđa, ti me razvakaš. Kakva pipa sa leđa dolazi. Znaš kako mi te snajpu s leđa. Stani, koji ti pokažem nešto? Je lepo s leđa, a bičas... Hoću ti pokažem konju vode.
A ti pipi. A ti velik pipi. Ti si papara, šta ćeš sad? A? Ti si još veća. Ja sam mu rekao! Aj ugasi live. Ne. Zato što psuješ ko ne da. Može to tvoj aj, vidimo se drugi put, drugari. Ćao!